To je veoma važna vest za građane Srbije, velika vest, potvrda svih onih ekonomskih reformi koje smo sprovodili u prethodnom periodu, ali takođe i ovih paketa ekonomskih pomoći koje smo napravili u proteklih par meseca kako bi podržali našu privredu. MMF je rekao, dakle, paket je snažan, pravovremen i sveobuhvatan. Dakle, na pravi način smo se odnosili prema krizi koja, podsjetiću vas, je najveća ekonomska kriza u istoriji. Dakle, nikada veća nije bila.